kak će biti. Jedno trivialno za kraj, može pitanje. Ne znam, ste jutro svidjeli objavu Milinovića, poručuje Plenkovićevu da ga usporedi s Habijanom, objavio svoju golu sliku njegovu. Do pas. Do pas. To su, kako da kažem, to su pitanja ono osobne intime, nekakvih osobnih opredjeljenja ili zadatosti, jel neko gej, neko nije, šta je. Htio ga je kaštigat zato što je gej. U tim stvarima ne sudjeluje. Je, ja. To je neka se 100%. Pa Habijan je gej, ne? A je? Pa mislim da to... Smo sad svi izašli. Slika se surom. Izašao iz ormara javno, je to rekao? Pa nije čovjek u ormaru, čovjek živi normalno. Zašto ne? Pa novi francuski premijer je gej. Ako ti je jedina odlika da si gej, to nije dovoljno. Sorry, mislim, to ne trzeći ništa. Ali ako želiš da se to zna i da to, da imaš pride, kolona ponosa, okej, okay, prihvaćam te ranije, ne? Ali ako je to napravio Milinović, onda je napravio pogrešno. Mislim, ljudima se ne rugaš radi toga. Ne, čak i ako to previše ističu. Mislim, to ti ne može biti identitet. Ne može ti ono gej ili lezbijan, to ti ne može biti, to ti može biti dio tvog identiteta. On je više usporedio kao i ja sam istrenirao i ja bio dobar ministar. Znaš šta je mislio Ličanin, ajde. Jasno je meni šta je on mislio. Dakle, ništa, to je ono, ako želimo biti zapadno društvo, kom krivo, kom pravo, to se tako razvija. Ne. A da će se ljudi razlikovati, moja supruga je išla na gay pride, ja nisam nikad otišao, jer mi je to bilo malo previše, dakle, naglašavanja samo jednog dijela identiteta. Pa ti si, dakle, kompletna osoba, da dakle, cijenim ja to nikad, ono, ne bi, kako da kažem. Ali evo, Plenković je sada na tragu toga, kvalificira se ubojstvo za femicida, dakle, ubojstva žene. Kad bi ja znao da njega to emotivno dira, a znam ga 30 godina, rekao bi odlično, ali vidim ja kakav je to meni i šta se će kuhinji kuhinji. Nekom se želiš dopast, ne? Prema tome, ako, dakle, tu sam na Habijanovoj strani, nisam na Milinoviću. Mada mi Milinović kao osoba 5 puta vraža. Okay. Ima li još to? Okay. Hvala. Nema, 35 minuta dosta. 35 minuta. Samo 35 dana. 35 minuta ima. Zadnji put su me maltretirali.